Olha, deixa de doce, não vem. Ei, znaš što imam ideju? Aj, si igramo zvezde Granda, ko ti si Snežana Đurđić, a ja će pevam. Evo, sad ću ti donesem taster. Evo ti ovaj slanik, to će ti je taster i ja kad otpevam ti to će udariš, može li? Evo, čekaj. Evo imamo i reflektori, može li? Muzika nek svira, ja sam platio sve zbog tebe, ženo, što sam patio, ali jako i... Što ti znači muri ta jabuka? Pa panik! Što muri panik? Evo panik si tu, paničim ja tebe, hoćeš ti da ti prebijem cao usta da ga izjedeš ovo ku. Hoćeš ti cao ovo drpce da ga izjedeš po bolnicu i vidiš spincetor da ti ga uvadim. Hoćeš li pitujem te? Aj kod majku da si ideš. Ajde, odmah po majku da si ideš. Gebiruke je jedna usrana malečka. Ja pa našla sam koja da nije Snežana Đurišić. Mumica. Aj kod majku, aj njeme gledaj, ajde.